Posljednji snimci stare normalnosti u životima mnogih bili su oni sa proslave 8. marta prošle godine. Jer tada su nam još govorili da je koronavirus najsmešniji virus i nismo ni slutili da će 7 dana kasnije biti uvedeno vanredno stanje. Ovog 8. marta žene iz Mladenovca pišu: ne treba ruža, može ginekolog, jer samo jednog imaju na raspolaganju. Beogradski mediji podsjećaju na grafit: neću ružu, hoću revoluciju. Niko da se seti žena sa sela, osim Krkobabića. Kako je obeležen ovaj 8. mart u priči Željka Veljkovića. Ženama sa sela u čast otvorena su vrata palate, i to Palate Srbija. Jer danas je njihov dan, zbog njih su se okupili i jedan ministar i jedan akademik da im kažu koliko su važne i gde im je mesto. Napolju je sunce, stiže proleće, sve cveta. Ovde u prostorijama doterane mlade i srednje dame takođe cvetaju. Ono što je bitno, a to je da je muškarac glava, a žena vrat. Muškarac uvek okreće kut vrat. Znači, glava porodice ženskog roda. Da razjasni, da pojasni, da još jednom istakne koliko su za opstanak sela važne one i njihove zadruge u kojima se bave ženskim poslovima, tu je ministar. On je nedavno dobio portfelj, a ženama je namenio barjak opstanka srpskog sela. U vašim rukama, u rukama žena Srbije na selu je barjak. Nekad su taj barjak nosili junaci. Sad junaci utekuše. Barjak je u vašim rukama. Prema tome, mašite s njime, neka se vidi, neka se zna da su žene Srbije tu, da su hrabre, da su odlučne i da Srbija na njih može da računa. A ja, evo, pretenciozno u ime te Srbije vam izražavam zahvalnost i čestitam praznik. Žene koje su povodom Dana žena slušale o tome šta im je zadatak da bi nacija opstala, dolaze iz sela širom Srbije, iz zadruga koje je pomoglo ministarstvo, a koje su njima pomogle da žive bar malo bolje. A kako žive sada? Jako teško. Žene su upošljene ujutru od 6, pa uveče sigurno do 9 u letnjim mesecima i do 10 sati. Znači, one moraju ujutru da ustanu, da pripreme doručak, da odu do svoje stoke, da namire stoku, da spremaju ručak, da odu na njivu, i popodne je sve isto, tako da žena je upoštena od 5 pa možda do 10 sati uveče preko celog dana. Pomaže li država ostalim danima ili samo kad je zimrat? Nezgodna su pitanja koja nisu svečarska. Nekome bi možda bio nezgodan i odgovor. Nije svaki dan ovakav, mi smo zahvalni za donaciju koju smo dobili za mini liniju, ali to nije, tu smo, da kažem, stali. Ali proslava 8. marta u organizaciji države i onako je uvek više za kamere nego za žene. Zna se gde se najbolje vidi da je 8. mart, tamo gde je cveće. Dobar dan, kako ste? Dobar dan, odlično, dobro sam, ako nisam danas dobro, kad ću biti. Danas mi je moj divan dan, rođendan. I 8. mart? Jeste, tako je. Kako to utiče na prodaju? Pa srednje. Srednje. Šta kupujete? Pa ciklamu, kako da ne, šta da kupim. Za koga? Pa za gospođu, normalno. A gde su nestali karanfili za 8. mart? Pa neće i niko kupuje zato što se puno lome. A do toga je? Kažu da je grbljansko cveće. A recite mi, prodaje li se, ima li kupac? Slabo, baš sam se razočarala. Što? Pa vidi cvijeće koliko imam. I ništa niste prodali? Slabo, jesam ne, ali slabije. Srećen vam 8. mart. Hvala. Možda bi prodaja bila i veća da prodavci nisu širom grada imali nelojalnu konkurenciju koja je cveće delila besplatno. Maskirani, sa kapama i kapuljačama, članovi Srpske napredne stranke nudili su po ružu i stranačke novine, i to ne Informer. U novinama priče o uspesima i boljem sutra. Boljem danas nadali su se ugostitelji iz Kadarlije, ali ove godine nije im pomogao ni 8. mart.
Skadarlija ovog 8. marta neprepoznatljiva. Ni u jednom od skadarlijskih restorana nema 8-martovskih proslava. Doduše, to nije jedini razlog zašto je ova ulica neprepoznatljiva. Radovi su u toku, iako radnika nema. Jedino što ovde mogu da rade oni koji dođu jeste da igraju odbojku na pesku. Moglo se doduše i do kafane, ali to je samo za one najupornije. Jer put do vrata kafane pun je prepreka, opasnosti i posrtanja, baš kao i put do dana kada ćemo o ženama prestati da govorimo samo jednom godišnje. Željko Veljković, Newsmax Adria.